U gradskom štabu za vanredne situacije spremno su dočekali ovu godinu. Prioritet u ovom trenutku je održavanje puteva. Zima je još uvek blaga, bar u našem kraju, ali zahvaljujući odličnoj saradnji sa javnim preduzećem Komunalac, koordinator štaba Sreten Savo veruje da problema neće biti. Mi smo pripremili potrebne kapacitete za eventualno visoke padavine i ekstremno nisku temperaturu. Znači, javno preduzeće Komunalac već ima spremne mašine, opremu i tehniku za čišćenje i održavanje puteva što u gradu, što u prigradskim putevima, tako da je spremnost po tom pitanju na nivou kao i svake godine. Jednostavno, Komunalac upravlja tim sistemom održavanja puteva, zajedno sa štabom za vanredne situacije se prati situacija, daju se nalozi za održavanje, imamo koordinaciju sa preduzećem za puteve, odnosno sa republičkim sistemom za održavanje regionalnih puteva, tako da nam se negde i prepliču one putevi što državni, što lokalni, tako da sa njima imamo koordinaciju oko toga kada, ko i gde čisti i održava, tako da smo to dosta ovako dobro uvežbali, imamo dosta znanja svi ovi koji rade na putevima i uvek to bude efikasno, naravno u skladu sa padavinama, u skladu sa temperaturama, kada ima puno padavina to ide sporije, teže, ali uvek se to završi na vreme i onako u skladu sa mogućnosti. Na teritoriji grada Pirota, posebno na Staroj planini, ima mnogo meštana koji su u godinama, kojima je kada zima stegne pomoć neophodna. Predsednici mesnih zajednica su dobili informaciju i obavezu da nas obaveste o nekim problematičnim situacijama po pitanju života i zdravlja starih ljudi u tim selima koja su na Staroj planini, da li su bolesni, da li su socijalno ugroženi ili su jednostavno stari pa ne mogu da se brinu o sebi, da mi dobijemo informaciju ili da povežemo sa familijom i najbližima ili da odemo na teren i da podelimo potrebnu hranu, eventualno lekove, eventualno zbrinjavanje ka gradu ili nekoj od institucija. Tu imamo saradnju osim sa mesnim zajednicama, imamo i sa Crvenim krstom sa kojim ćemo već sada pripremati i organizovati podelu paketića zajedno sa radio amaterima oko zimske patrole koju sprovodimo svake godine. Iako bar za sada nema većih padavina, u štabu su svesni da na proleću uvek preti opasnost od bujičnih voda, poplava, klizišta. Zbog toga je naredni zadatak održavanje kanala i vodotokova. Iz budžeta grada Pirota je za te namene u 2020. izdvojeno 5 miliona dinara. Prioriteti su za sada Bistrica, Sukovski potok, Izvorski potok, Barije Čiflik, Rogoz na starom putu ka Držini. Naravno, tu je održavanje kanala na kojima je već rađeno u prethodnih nekoliko godina.